Dušo, znaš koliko je nekad bilo teško ostati žena? Među svim tim velikanima naše stvarnosti, naše kulture, naše poezije. Ti teško možeš i da zamisliš, jer sada, draga moja, ipak nije tako. U tom smislu se promenilo na bolje. Ono što je nekad bio izuzetak, danas je pravilo. Mada ni danas žene nisu ravnopravne. Tamo gde je novac i gde je moć, tamo žena retko dospeva, ali kad dospeva. A u moje vreme, a nemojmo da se lažemo, te žene su bile samo marionete, kao i ja, uglavnom. Neću se pretvarati da nisam ona koja jesam, niti da jesam ona koja nisam. Moj život vam je uglavnom dobro poznat. Zato što sam bila, kako se kaže, državni pisac. Uživala sam u svom poslanju, profesora srpskog i po svojim pesmima. I tako sam veslala do svoje 93. godine. Doživjela sam najdugovečniju penziju koju jedna javna ličnost kod nas imala. Čak 40 godina. Ali sa čim sam sve morala da se suočavam i kakve sam kompromise morala da pravim, to sam ja. Neka sećanja ću poneti sa sobom. Ali o nekim malo manje poznatim činjenicama iz svog života govorit ću ovde sa vama. O njima nisam ni pisala, ni govorila, nisam govorila prikriveno, znate, tako je vreme bilo. A vi kažete da je onda bilo sve lepše i bolje u ono vreme. Niste u pravu, ne. Sloboda. Lična sloboda je uvek bila pod znakom pitanja i prismotrom raznih državnih činilaca. Iako je neko bio javna ličnost, on nije smeo sebi da dozvoli da se o njemu ili njoj govori sa nipodaštavanjem, da se od njegovog privatnog života pravi cirkus. Ako i toga bilo, bilo je među političarima. A mi, književnici, smo strogo vodili računa o svom ugledu, jer smo oglašeni kao kulturni ambasadori naše zemlje i to je svakom našem javnom nastupu davalo određenu težinu. Oni paparaci što prate kao insekti. Nije to u duhu našeg naroda, mnogo smo se izopačili u poslednje vreme. Ali dobro, možda je to samo moje gledanje o stanju stvari. Zašto se ja vama ispovedam? Zašto baš vam? Ja želim vam nekom da ispričam. Jer sam dužna svim tim ljudima koji ću pomenuti u priči. Naravno, svaku priču ću začiniti i svojim ili nečijim stihovima, jer poezija je suština, ja smatram, ne samo svog, već svačijeg ljudskog života. Kao što cveće cvati, šuma šušti, a voda niz brzake klizi, tako i poezija izvire iz čoveka kao nešto najprirodnije, najisponskije. I pokolenja treba da budu zahvalna tim ljudima koje ću pomenuti. Nije to nikako više, ni dalje. Ne, to je ono spoško. Život. Život je najveći dar. Takav dar da je svaki čovek car. Elem, ja sam imala tu sreću da ostanem u komunikaciji sa jednim carem. Škola koju sam radila je bila nadomak jednog hrama u kojoj počiva taj car. A da li znate o kom caru je reč? O caru Dušanu. A da li znate u kojoj našoj crkvi počiva njegov grob, ovčak, u crkvi Svetog Mare. I ja sam sve te naše razgovore zapisala u jednoj zbirci. Tražim pomilovanje. I ja sam imala tu sreću da pre i nakon posla odlazim u taj dan. I ostala sam pred taj ovčak i razmišljala sam kakav je to odnos nas bio dok je hodao zemlju. I kako je strahopoštovanje izazivao
od strane svih njegovih saradnika. Ne, niste vi ovde došli da vam jedna profesorka drži predavanje, ne, ne. Već da čujete moju ispovest, koju do sada niko ne čuo. Mislim se da je...